Na pragu smo nove školske godine, a deca koje imaju 6,5 i 7 godina polaze u prvi razred. Neka su spremna, neka ne, ali savjeti stručnjaka uvek mogu pomoći, pre svega roditeljima. Moj gost ovog jutra je diplomirani defektolog master logoped Marina Milovanović. Marina, dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro, hvala, bolje vas našli. Pre nekoliko meseci pričali smo na temu dece, njihovog govora i tad ste mi rekli da iz godine u godinu sve više dece ima poteškoća da se izrazi, da govori, da govore veoma nepravilno. Sa čim ste se sve susretali ovog leta? Tako je. Pa evo, bliži se, sami ste rekli, nova školska godina i dosta dece iskoristilo upravo letnji raspust da ispravi neke govorno-jezičke nedostatke, jer je testiranje za ovu školsku godinu krenulo još od januara, tako da su roditelji imali vremena da se blagovremeno jave i otklone ili eventualno ublaže neke govorno-jezičke probleme. Problem jeste sve veći i veći kako iz godine u godinu. Po nekim posljednjim statistikama, odnosno testiranjima sada školaca sadašnjih, budućih đaka prvaka, učestalost govorno-jezičkih poremećaja je čak 85%. Svako drugo dete je otprilike upućeno logopedu iz primarne zdravstvene zaštite. Da li će to postati zanimanje budućnosti? Kako smo krenuli? Dobro, pa uvek je bilo, samo što je zaista sada baš onako učestalo. Sad ono što bi naše đake prvake sadašnje trebalo da zanima, odnosno njihove roditelje, je da deca treba da budu govorno jezički potpuno spremna za polazak u školu kako bi se razvile neke školske veštine, odnosno aktivnosti, tehnike čitanja i pisanja, računanja. Dete koje nije spremno i koje ne krene govorno jezički spremno u školu svakako će imati poteškoću u savladavanju tih tehnika koje će se izraziti najviše prvom, drugom i trećem razredu ako se taj problem blagovremeno ne reši. Znači, od izuzetnog je značaja uključivanje deteta u terapijski proces ako se na to ukaže, sugeriše iz doma zdravlja na samom testiranju za polazak u školu, a i roditelji svakako primete kada dete ima neko odstupanje, mada uglavnom čekaju da se taj problem sam reši. Evo, znači, apelujem da dete koje nema razvijene sve glasove maternjeg jezika do pete godine, s tim što se, ajde da kažemo, glas R toleriše do 5,5 godina, da se obavezno uključi terapijski proces, jer se ti glasovi svakako neće sami pojaviti. Ali da li smo ipak skloni tome da čekamo da vreme prođe i da nekako, ono, kao ideja da vodim dete moje kod logopeda? Da, pa eto, da. Da li sami sebi roditelji neće da priznaju da dete ima problem? Pa nekad i to, a nekad i prosto samo čekaju i onda vreme prođe, pa eto, malo sad je, još uvek je sad izgovor korona, pa da. Ali eto, zaista rana intervencija je mnogo, mnogo značajna za samo dete, znači za njegovu kognitivnu zrelost, razvoj predčitalačkih, predveština, znači veština pisanja i čitanja, računanja. Za sve je to neophodno da dete bude potpuno kognitivno zrelo i da se razviju po normama, znači razvoja sve veštine deteta do te šeste godine. A to se znači podrazumeva da dete ima potpuno razvijene sve glasove maternjeg jezika, da ima razvijenu analizu i sintezu glasova. Šta to znači? Kada nam dođe dete za testiranje, znači preškolac, mi testiramo to da li je njegova analiza i sinteza razvijena, znači da jednu reč rastavi na određene glasove i da određenih glasova sastavi reč. Ako mi detetu kažemo voz, koji je prvi glas, koji je drugi, koji je posljednji. Znači, to je ono što bi na tom uzrastu trebalo svako dete da zna. Da zna da napiše bar svoje ime. Sada dolazimo tu do onoga da li dete treba da zna da piše ili ne.
Mi trebamo dete da pripremimo po uzrasnoj normi. Šta znači? Da dete pravilno drži olovku, hvat da bude pravilan. Sve to, ako ste u nedoumici, da li je pravilno ili ne, možete uvek obratiti se stručnjaku za pomoć. Znači, radi se taj predikcioni test, odnosno test za ispitivanje grafomotorne spretnosti deteta, koji je naravno preduslov za pisanje. Tu, znači, sagledavamo da li su se sve te ove aktivnosti razvile, pravilan hvat, držanje pravca, debljina linije, praćenje niza, zatim razvijenost i akomodacije oko ruka, zatim vizualna percepcija, da li dete uviđa prostornu tu orijentaciju na papiru, da li drži pravac. Pre toga je veoma značajno da je dete razvilo desnorukost ili levorukost, da li su se te prostosfere u potpunosti izdiferencirale. Znači, sve je to veoma važno za čitanje i pisanje, sve to što se testira. Zatim su tu i još mnogo stvari koje se očekuju na tom uzrastu. To je da dete ima bogat rečnik, da može da nam prepriča određenu aktivnost koja je radila u toku dana. Znači, taj broj reči je negde oko 2000. Sada prosto to ne može da se izbroji, ali vidimo mi sami da li je dete sposobno da prepriča neki događaj, priču, bajku, da izrecituje pesmicu kraću, bar nekoliko pesmica, da zna na tom uzrastu, da zna dane u nedelji, znači da zna da razlikuje jutro od večeri, da prosto zna gde živi. Mnoga deca uopšte ne znaju u kom gradu žive, sa kim žive. Sve su to neke stvari, mislim, za roditelje bezazlene, koje oni propuste da prosto sa svojim detetom nekako da razgovaraju o svemu tome, da eto. Imao deca koja žele da govore, žele da opišu nešto, ali imaju problem da često zastaju jer ne mogu da se izraze, pa su to stanke te u govoru. Da razmišljaju jer možda ne mogu da nađu neku pravu reč. Da li se to se pre svega sigurno ne može podvesti pod sto da dete muca ili da dete ima problem? Pa na tom uzrastu je u pitanju to razvojnost, znači ta faza. Što je normalno, to je prosto nekad nezrelo same orofacijalne regije da se dete izrazi, prosto su misli brže od, da mi tako kažemo, jezika, ali sve se to toleriše ako traje nekoliko meseci u tom uzrastu. Ako se nastavi, onda svakako treba i zbog toga potražiti neku pomoć. Znači, dete treba da bude i motorički spretno i govorno-jezički da bi prosto to išlo u skladu. Da li decu treba podsticati da sama pišu na nekom belom papiru, crtaju, ili koristiti sada ovo sve što ima, bojanke, razne sveske? Pa ništa nije štetno koristiti. Svakako, postoji mnogo vežbanki na tržištu i sve to gde se prati niz, gde se spajaju tačkice linije, precrtavaju neki oblici, dete bi trebalo na tom uzrastu svakako da zna da precrta krug, trougao, lavirinti. Tako je. Sve gde je naznačen uzrast, mislim, na tome su radili stručnjaci, nije to tek tako. Treba zaista koristiti te vežbanke i pripremiti malo dete. Prosto dete sa 6 godina, ako ne drži čak pravilnu olovku, ono će kasniti malo, jer već u oktobru, kada krenu sada u školu, u oktobru će imati neki kraći diktat. Pa vi sad vidite da li bi trebalo predškolci raditi na savladavanju nekih tehnika fine grafomotorike i pisanja ili ne. Znači, svakako da. Koliko su značajne igre memorije? Imamo to na tržištu tih slagalica, pronađi dve iste. Pa jeste, sve je to veoma značajno. Deca uviđaju, znači pamte, razvijaju svoje pamćenje. Ali da to ne bude na kompjuteru? Pa naravno, to nikako. Jer upravo sam taj procenat 85% učestvovalosti govorno-jezičkih poremeća je posledica prekomerne upotrebe ekrana. Znači, dete prosto je zaokupljeno tom modernom tehnologijom u potpunosti i sve ostale njegove veštine zaostaju. Kada kažemo 85%, to zvuči mnogo, ali kada kažemo recimo da na području Valjeva ima negde oko 700 i nešto dece,
sada. Koje kreću u prvi razred, to je oko 500 i nešto dece koja imaju problem. Je upućeno, jeste, kod logopeda. Bilo da je to jedan glas ili da je u pitanju neki teži govorni jezički poremećaj ili mi čak, eto, kada imamo tako neka stanja gde je govorni jezički razvoj kasni zbog nekog dubljeg problema, mi predlažemo da se sam polazak u školu odloži, jer godinu dana kod deteta je mnogo. I za godinu dana mi ipak možemo da uradimo dosta toga, ako se naravno uključe i roditelji u sam proces tretmana i naravno stručnjaci. Jeste imali slučajeva da ste predložili? Da. Mi to baš onako, i kad vidimo da zaista bi to detetu značilo, svakako uvek predlažemo, jer opet kažem, godinu dana je za dete mnogo. I može mnogo toga da se uradi, ali opet kada su u pitanju, ajde da sad govorimo više o prvacima, za njih je baš onako važno da imaju razvijene sve glasove, jer će posle u pisanju te iste glasove izostavljati ili ih neće pravilno pisati, a za to je nekada zaista potrebno mjesec, dva, tri do pet, šest mjeseci da se isprave zavisnosti od broja glasova, tako da to zaista nije mnogo i da bi svi roditelji trebalo da uključe dete u tretman da bi ispravilo glasove pre polaska u školu. Mnogi prosvetni radnici se ne slažu sa tim da je engleski od prvog razreda obavezan. Da li možda i tu deca dolaze u situaciju jer gledaju i filmove, slušaju muziku, nekako engleski im je najbliži? Pa, engleski je u redu uvek onda kada me pitaju roditelji za savjet kada dete da, ja kažem, ako je u potpunosti razvijen maternji jezik, engleski ne može da bude nikakav problem. Znači, ne možemo mi detetu da uključimo engleski jezik sa 3 godine ako ono još gramatički nije ni na svom jeziku potpuno adekvatno razvijeno, a još da se umeša tu neki drugi jezik, to bi bilo jedno haotično stanje za dete. I više puta ste naglašavali da postoji ta veza između fizičke aktivnosti i dece. Da li primećujete da deca nisu fizički aktivna, tako je, imaju problem sa govorom? Da, jeste, tako je, to baš ima veze. Prosto gotovo je pravilo da mi kada defektolozi naši rade, da uvek kada je motorički status deteta ispod norme, uvek kasni govor i obrnuto. Sada evo opet roditeljima da se obratim. Ono što je veoma važno je da se dete aktivno uključi u motoričke igre, znači da se dete igra što je više moguće na polju, u parkiću, a ne da sedi, znači pogotovo u nekom jednom položaju skrštenih nogu, i onda tu imamo potpuno deformaciju celokupnog logomotornog aparata deteta. Znači, što više trčanja, penjanja, hodanja, šetnje. Znači, nema, mislim, deca se voze u kolicima do 3. godine, to je zaista apsurd kada dođu kod nas, eto, prosto na tretman. Mi prvo to gledamo da izbacimo. Znači, sve ono što dete sprečava da se kreće, dete ima potrebu da se kreće, a ne da miruje. Jer prosto dete na uzrastu od 5-6 godina trebalo bi da pređe 5-6 km dnevno. To je mnogo, i kako se mi krećemo odrasli, tako je. Dete tu treba još više, jer prosto kretanjem se razvijaju možda ne sinapse, ne samo kretanjem, nego i stalnim nekim novim iskustvom. Mi ako dete zatvorimo i ispred ekrana, da je ta jednosmerna komunikacija, apsolutno sinapse izumiru, a ne da se razvijaju. Možda smo otišli roditelji u neku drugu krajnost da štitimo decu, eto, nemoj trčati, pašćeš, nemoj se penjati. Pa dete mora da padne, mislim, jer kako će onda znati da se sačuva i da se zadrži i da mu se prosto, taj pad se uči. Ako ono padne više puta, onda će, sad nama deca padaju i padaju na glavačke, onako, prosto nije naučilo da pada, roditelji su ga štitili. Onda je tu izostajala faza pužanja, pa dete prosto i tu je izgubilo. Pa, mislim, razna odstupanja imamo, a sve zbog neke prevelike opreznosti roditelja, i deca ne izlaze kad je zima. Meni je to prosto...
Da, ono kad su bebe, ranije su postali dubak, hodalica neka, sad to nekako... Da, pa dobro, ajde, možda je to i s razlogom, ali zaista to nije nikakva prepreka da se dete ne kreće i po podu i po svemu, ono samo istražuje, ispituje, ali najvažnije kretanje je ono kretanje kada zaista dete prohoda, pa da nauči da padne i da potrči, da stepenice, nama dosta dece koje dođu ne znaju uopšte da zakorače i da koriste stepenice. Da li postoji nešto što ste primetili u radu sa decom, a da se je u većem procentu, da je problem kod deca? Pa uglavnom je sad najveći problem neprogovaranje do one granice kada se očekuje. Znači, roditelji se najčešće jave na uzrastu oko treće godine, da kažem, kada već i njihove te granice pređu. Ja kažem da uvek ako nema prve reči do prve godine, ako nema rečenice do druge, što znači da bi do druge trebalo taj fond da bude bar nekih 20 reči i više, ja sad ovo govorim o donjim granicama, ali hajde da se malo spustimo na taj... Zaista se obratite stručnjaku, jer vaše dete mnogo gubi. Znači, ako znamo da se detetov mozak intenzivno razvija do 5. i 6. godine, ako ono ne govori do 3. ili govori veoma oskudno, mnogo, mnogo je izgubilo. Mislite li da će se povećavati ovaj procenat dece iz godine u godinu koji imaju problem sa govorom, jer deca u sve mlađem uzrastu imaju problem sa savremenim tehnologijama, nemaju oni problem nego... Imaju roditelji problem. Imaju roditelji da deca koriste i mobilne telefone, tablete. Prosto mama je na telefonu, tata je na telefonu, nekad nam se sama deca žale, zaista. Ja kažem, zašto nisi vežbao? Pa mama je gledala telefon, tata je gledao televiziju i nisu radili. Mislim, zaista je tako. Deca očekuju pažnju, bez obzira što oni znaju da treba nešto da urade, ipak im je potrebno nešto, neko da ih podstakne. Pa naravno, mislim, ne možete, morate komunicirati sa decom, morate im čitati. Ako mama sprema ručak, zaista treba dete sedeti, seckati nešto, mama pričati o tome, šta se tu dešava. Nije vam spremanje ručka i kuće zaista opravdanje da ne razgovarate sa decom. Deca se mogu uključiti u te aktivnosti? Apsolutno, u svaku aktivnost. Svoje igračke pokupiti. I to je nešto što je značajno. Tako je, zadati detetu, ono će biti čak i srećno. Žele deca da pomogu, ali ih onako nekako sklanjamo, nemoj pogledit ćeš. Sklanjamo, nemoj, smetaš mi, ajde sedi, odgledaj crtani dok ja ovo sredim. U stvari to se produži na uglavnom sat i više vremena. Dete je nakon toga razdražljivo, čak i agresivno, jer prosto previše tih stimulusa je dobilo, što njegov mozak ne može da apsolutno obradi. Onda roditelji zapadaju u neki začarani krug jer misle da njihovo dete je neposlušno, da je čak i bezobrazno. Mislim, zaista smo imali svakakvih opravdanja, a u stvari ne vide pravi uzrok tome. Prošlo ste mi rekli, a imala sam priliku da čujem potpuno tu rečenicu istu, da dete od kad je izašla iz porodilišta gleda televiziju. Odnosno da mu se uključuje neki od crtanih kanala. Pa da, ja kažem od kad je gledalo telefon, pošto eto recimo ako dođe sa 3 godine ne govori, kao pa nije telefon, ali je televizija. Pa rekao, pa dobro, mislim, ne moramo naglašavati šta je gledalo, ali razumevaju se ekrani. Znači, kažu da kako dođe iz porodilišta, bukvalno se tako uključi Baby TV koji ide u pozadini, što je ništa gore od toga nema, a oni misle da to ništa nije strašno. Kada mi kažu, ma to je samo išlo tamo negde u pozadini, ali rekao, dovoljno je prosto da mu okupira, jer taj sadržaj je, opet se ponavljam, nije napravljen da deci bude dobro, upravo je napravljen da deci bude loše, to je jedna industrija koja se bavi samo time da se prosto deca navuku na takav sadržaj. Nisu to crtači koji smo mi ranije gledali, koji imaju i neku pozitivnu crtu gde se prosto slušala klasična muzika u pozadini koja je nama ostala i dan dana. Znači, to su sada apsolutno neke muzičke i vibracije i te neke senzualni nadražaj koje dečiji mozak ne može da obradi.
Ali meni je baš bilo simptomatično to što ste mi baš rekli za Baby TV i onda mi žena kaže, jao moje unuče, kako je dobro. Ne čuje se. Ne čuje se, toliko je dobar, leži, gleda, uključe mu neki crtani kanal i kaže, on je toliko dobar. Da. I meni je to prošlo kroz glavu, baš ta vaša rečenica. Baš to, on je toliko dobar, ne čuje se i zaista to dete se više nikad i ne čuje. Nažalost, moram tako da kažem. To ima velike posljedice kasnije. I to je... Razara njegov mozak, zaista, svi ti senzorni nadražaj iz tih ogromnih ekrana, tih Baby TV-a, to slaganje, kockica, sve to što taj sadržaj nudi, to su stereotipne igre. Znači, imamo jednu potpunu sliku autizma i onda se roditelji i te kad prepoznaju te simptome uplaše, kad pročitaju, izguglaju koji su simptomi autizma i vide da sve to njihovo dete ima, a to su neodazivanje na ime, kažem, dete ne govori, mirno je, igra se samo sa sobom, igra nije funkcionalna, već je igra to upravo što je ono gledalo, da neprestano slaže, da neprestano broji, sva deca nam broje na engleskom, da vrti, stalno, jer to su oni točkovi koji se vrte, ako ste nekad gledali to, to je sve stereotipno, znači da potpuno podsjeća na jednu sliku autizma, mi zovemo pseudoautizam, sve dok i mi sami kao terapeuti imamo nade da nešto može da se uradi sa detetom, nažalost nekad ne može. To prelazi u neki hronični, baš pravi autizam. Pa ne možemo da kažemo da je autizam, ali možemo da kažemo da je jedna nepopravljiva slika narušenog dečijeg razvoja, koji se odražava na psihofiziološkom statusu deteta. Onda u tom slučaju drugi stručnjaci preuzimaju. U tom slučaju radimo i mi šaljimo naravno kod dečijeg neuropsihijatra, samo prosto da bismo roditelje osvestili i da im neko drugi, prosto da ne moramo mi, jer dijagnozu postavlja tim stručnjaka. I to je jako, jako teško, možda sad malo zvuči i grubo, ali nadam se da neće roditelji kao aha, neću, oni će mene, moje dete možda poslati kod neuropsihijatra. Imamo i toga, nekad se naljute, pa nam više ne dođu, ali nama je lakše jer smo mi naš deo posla odradili. Da, kad se kaže imamo savest, uradili smo sa naše strane što smo mogli. Mislim, teško je prihvatiti, ja se slažem, mislim, najteže je prihvatiti, ali roditelji, ti roditelji o kojima govorimo, uglavnom ne urade ništa od onoga što mi predlažemo. Mi uporno predlažemo, izbacite Dudu, nemojte više da gleda crtače. Kaže, pa baka pustila, ali moramo se svi uključiti, mislim. Razumete, ne možete dolaziti kod nas, a baka i dalje da pušta crtače. To je onda i šira porodica, baka, deka, ali onda je to kao kako da sad objasnimo roditeljima. Ma to su izgovori, da. To su izgovori. Samo, nažalost, roditelji ne shvataju, misle da mi preterujemo sve dok je to prosto ih neko ne osvesti i dok ne dobiju više istih odgovora. Onda prosto ne osveste se. Veoma, zaboravila sam da kažem da je san deteta veoma važan, jer usled prekomerne izloženosti poremeti se san, pažnja i ta deca ne spavaju do 12 sati noću. Mi ih nekad i sretnemo na ulici, pa onda kažemo, eto, videli smo vas sinoć, zašto kao? Jer prosto ne mogu ni roditelji da se sastave više sa tim stanjem, onda spavaju sutradan do 11-12. Znači, dete mora da spava između 8 i 9 i to je ono što je za njegov razvoj zdravo, jer su u tom periodu luče neke enzimi koji su neophodni za detetov razvoj i samo dok dete spava. Ako dete zaspi u 12, apsolutno vi sami remetite onaj fiziološki proces razvoja deteta. I to onda vuče jedno drugo, a još uvek smo takva sredina da nećemo da priznamo da dete ima problem i da uglavnom to ide. I kako priznati okolini, rodbini? Pogotovo ako je to iz kuće nastalo, to je još teže.
Šta roditelji sve treba da rade kad su sa decom? Znamo da su svi zaposleni, znamo da imaju problem kada dođu s posla, žele da se odmore ili nešto, ali ipak to neko vreme koje treba da provedu sa detetom, da li je to igra, da li je to pisanje, da li je to samo razgovor? Da, pa eto, ako roditelji rade nešto duže, bar ono, i u vrtiću, znači, vaspitači uglavnom rade na ono što treba. Mislim, negde se i puštaju ti crtači, ali uglavnom u vrtićima se puštaju oni, da kažem, dobri crtači. Ali kada bar uzmete dete iz vrtića, trudite se da, ako ste umorni za bilo što drugo, da bar razgovarate sa detetom. Ako ste umorni da ga vikendom prošetate, onda za to zaista nema opravdanja. Sigurno će deca želeti da podele kako su provela dan. Da, svakako. I onda i tu samo vežbamo, eto, prosto prepričavanje. Vežbamo da prepričamo ono što je bilo, ono što će biti. Deca jedva čekaju. Ne možete vi uzeti dete iz vrtića da ga ne pitate šta si danas radio, šta si jeo. To su sve neke stvari koje dete, mislim, dete je željno vas. Očigledno vas nije videlo jedan dobar deo dana i razgovarajte, samo razgovarajte sa decom. Bez obzira da li su deca u vrtiću ili ih neko čuva? Neko, da. Uvijek je dete željno mame i tate. Kakav je vaš savjet sad za predpolazak i u predškolskoj i u prvi razred? Pa evo, sad više da se obratimo sadašnjim preškolcima. Eto, da bi oni trebali da se uključe u tretman ukoliko vide roditelji da neki klasovi odstupaju, a svakako i prvacima, da prosto što pre krenu, ako su zakasnili, nikad nije ni kasno, da se dete uključi u tretman, da se glasovi isprave, da se grafomotoričke sposobnosti unaprede. Tako da, to je moj savjet. Hvala vam, Marina, što ste bili moj Hvala gost vama, ovog što jutra. Ste me pozvali. Moj gost ovog jutra bila diplomirani defektolog, master logoped Marina Milovanović. Vodite računa, obratite pažnju na decu, pustite ih da se igraju, ali i razgovarajte sa njima. Nemojte da vas bude blam ukoliko dete ne izgovara neke reči pravilno, neke glasove. Potražite pomoć što je ranije, to će se lakše ispraviti, a to je jako važno da deca kada krenu u prvi razred znaju i da mogu da prate gradivo u narednim godinama. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatan dan.